Dame i gospodo, evo nas na Ženski TV u emisiji Ko o čemu. Danas ćemo imati jednu ne baš vedru temu, ali nadam se sa optimističkim ishodom. Jer koliko često ste čuli da se neko ubio, izvršio samoubistvo, a da kada su mediji ili ako ste imali lično iskustvo, vi popričali sa njegovom okolinom, ništa nije ukazivalo na to da ta osoba u bilo kakvoj krizi niti da namerava da počini jedan tako strašan čin. Pa evo danas ćemo pričati i o tome kako da prepoznamo kada je osoba u krizi. Možda ne baš u toliko dubokoj krizi da bi podigla ruku na sebe, ali generalno neke statistike i neke istraživanja pokazuju da zapravo najveći broj, da tako kažem, samoubica nije do kraja sigurno da li stvarno želi i treba da učini taj akt, da tako kažem. E pa, zbog toga sam pozvala dosta zanimljivu, da kažem, garnituru gostiju koji rade sa ljudima i koji mogu da nam ukažu na to kako uopšte da lečimo, da kažem, neko svoje stanje ili stanje nekoga u svojoj okolini. Slavica Kovačev je psiholog iz Novog Sada, iz Centra za emocionalnu podršku ljudima u krizi i prevenciju samoubistva Srce, sa ogromnim iskustvom na ovu temu. Slavice, dobrodošla na Žensku TV. Hvala vam na pozivu. Mislim da je izuzetno bitno pričati o ovoj temi. Jeste, zaista. Zaista važna tema. Zatim tu je sa nama i jedan predstavnik mlade generacije, jer u poslednje vreme smo čuli nekoliko zaista tragičnih, dramatičnih vesti da je mlada osoba čiji je život izgledao perfektan, izvršila samoubistvo. To je Mihajlo Vujić, poznatiji kao Miksa, muzičar. Dobrodošao. Inače, Mihajlo, ti si nedavno napravio jednu pesmu, mi ćemo u toku emisije malo i da čujemo, koja se upravo bavi tim životom mladih ljudi koji se često, koji je na granici između besmisla i ekstaze, jel? Tako je, apsolutno. Jako je muzika usko povezana sa čovekom i njegovim emocijama i mislim da preko muzike može dosta čovek da izvuče i onda smo mi krenuli da se bavimo malo tim temama. Šta radi mladi iz prvog lica, jel te? Da, da, da. A to znači da non stop izlaze po klubovima u potrazi za nekom ludom zabavom i to se nekako pomalo svodi na apsurd. Je li tako? Apsolutno. Na kraju, u svom tom preterivanju, na kraju dođemo do te depresije od koje sve počinje do ovog kraja o kom ćemo danas pričati. Da. Biljana Ćulafić je pedagog u jednoj srednjoj školi. U osnovnoj školi. U osnovnoj si. E, da, dobro. I porodični psihoterapeut. Dobro došla, ti si nam već bila gošća. Bolje vas našla. Hvala, Sneža, na pozivu. Ti pre svega se dobro razumeš, da kažem, u psihologiju dece, klinaca, pubertetlija, kod kojih je možda i najteže detektovati kad su u krizi. Zbog čega? Hajde to odmah kažemo. Kod njih je jako teško detektovati zato što oni ne iskazuju depresiju i da su u nekom problemu na način na koji mi odrasli iskazujemo. Mi odrasli se obično povučemo, malo ne vodimo računa o sebi i to je često mnogo uočljivije nego kod mladih. Oni svoj neki bunt iskazuju kroz agresiju vrlo često. I onda mi mislimo da je taj neko agresivan ili da je nekako u tom nekom mladalačkom buntu, a ne prepoznajemo da zapravo taj mlad čovjek ima veliki problem, velike emotivne probleme i da je zapravo iznutra izuzetno prazan i tužan. Zato je to teško za uočiti i prepoznati. A ima i dece koje su introvertne pa se zaista ponašaju tako da se povlače, koje su u prirodi introvertna i negde ne žele da opterećuju porodicu sa svojim problemima i često misle da im porodica ne može pomoći. I kao zašto ja još da njima sad pričam o mom bolu, pre svega je to bol, najčešće se dešava bol zbog vršnjačkog nasilja. Kada vam stalno vršnjaci govore da ste ružni, da ste čudni. Posebno ta deca koja slušaju drugačiju vrstu muzike, ne oblače se u mainstreamu, oni su vrlo često žrtve vršnjačkog nasilja i ja sam imala slučajeve gde su deca zaista pokušala suicid zato što su jako dugo trpela. Evo, nažalost, mislim, i mediji su izveštavali o deci koja su uspela u tome da se samoubiju upravo zbog toga što su ih, da kažem, zlostavljali preko društvenih mreža, u školama i tako dalje, izvrgavali ih ruglu. Slavice, zbog čega se vama najčešće javljaju? Da li se vama javljaju osobe koje pomišljaju da se ubiju?
Pa da, generalno najveći broj poziva, mailova i chatova koje mi dobijamo su u stvari od ljudi koje intenzivno razmišljaju o samoubistvu. S tim da bih ja morala reći da na chatu i na mailu je to možda čak i češće nego na telefonu i to su uglavnom mladi ljudi. I kad ja kažem mladi ljudi, to nekako misli od najmlađa osoba koja se vama javila je imala 9 godina, tako da je to zaista mlado. Da. A deca od nekih 13, 14, 15, 16 godina su već nešto što je nama standardno. Da. I, znači ima puno, da kažem tako, ima dece u pubertetu da. Koja se javljaju jer pomišljaju na samoubistvo. Da. Oni nekako imam utisak da se situacija menja i da oni mogu sada da razgovaraju sa školskim pedagogom, psihologom i slično, ali se nekada boje da će ti ljudi reći njihovim roditeljima sve i onda traže podršku koja je anonimna i poverljiva. I meni je skroz u redu da oni imaju podršku sa više strana. Ponekad ti problemi sa kojima se suočavaju nama deluju banalno, kao tipa svađa sa prijateljima, raskid sa momkom i slično. Nešto što... Kao to će se puno puta dešavati, da. To treba da se zanemari. Da, kao sastavni deo života. Međutim, njima je to ponekad samo okidač kao dokaz da oni nisu dovoljno vredni i da oni nikad neće biti srećni. I kad imate taj utisak da nikada u životu nećete biti srećni, onda se pitate zbog čega dalje živite i da se patite. Nadajući se da će ljudi oko vas to u jednom trenutku razumeti, mislim da oni nisu svesni kolika patnja ostaje za njima. Mislim da jednostavno to ne mogu da osveste sebi, nego su skoncentrisani na sebe, na svoju patnju koju ne mogu da izdrže. Nevolja kod mladih je to što oni misle će time rešiti problema, nemaju uvid da je to kraj čitavog života. Da. To je kao sad ću da prestane, ova bol će sada stane, a zapravo nemaju taj uvid da staje sve, ne staje samo bol, staje čitav život. Mi u školi možemo da detektujemo probleme vrlo često preko pismenih radova. Kad deca pišu, posebno te slobodne teme, da se osjećaju jako loše, da pomišljaju na najgore, to je nama signal da uključimo porodicu i da pozovemo dete na razgovor i da vidimo šta se dešava. Da. Jako je dobro ako porodica tu dobro odreaguje i shvati to ozbiljno, a ne da minimalizuje problem i da kaže jao pa nećemo ga voditi, nećemo nigde da vodimo dete. A vrlo je korisno odvesti ili u porodično savjetovalište ili kod drugih stručnjaka koji mogu njima nekako da pomognu. Da. I onda je problem ako se to minimalizuje od strane porodice, onda problem može da postane sve veći. Jer nekako je ljudima jako teško da pomisle da njihovo dete razmišlja o tome da digne ruku na sebe. A s druge strane, pre svega ne žele tu vrstu odgovornosti da su oni uzrok zašto je dete nesrećno. Da oni nisu kao roditelji dovoljno doprineli, nego da je negde njihova krivica kao eto kako je, i možda je to negde i stid kao eto kako će drugi da reaguju ako je moje dete nesrećno i depresivno. Kao onda će ispasti da sam ja loš roditelj. Jel ima toga? Pa znate kako ima svega. Što je najgore kad se desi taj čin, onda... Znate kakvi smo mi ljudi. Kad god se tako nešto desi, mi tražimo ko je kriv i ko je odgovoran. Neki roditelji su skloni da optuže čitav školski sistem za to i da niko tu nije obraćao pažnju. Neko je sklon da optuži te vršnjake, a neko je sklon da svu odgovornost prebaci na sebe. Sad, da li je baš porodica potpuno odgovorna za taj čin? Po meni je to pretežak teret koji se daje porodici. Jer zaista nekad, kažem vam, posebno kod te introvertne dece, roditelji teško mogu da uoče da tu postoji problem. Prvi, ti znaci depresivnog raspoloženja i depresije se mogu javiti sa 15-16 godina kao mentalni poremećaj koji se normalno leči, ali koji kod nas u društvu je odlazak kod psihijatra nešto strašno. I vi jednostavno ne želite dete sa 15-16 godina da navikavate na lekove i slično, nadajući se da je to faza koja će proći. Da, pripisujući to pubertetu, jel? Pripisujući pubertetu, a nekada tu stvarno može biti začetak mentalnog poremećaja. A kao i svaka druga bolest, što vi prekrenete da je lečite, to ćete imati više uspeha. Da. A nekako se mi uvek nadamo da to nije baš to, stvarajući od te depresije jedan velik bauk koji u stvari ono kao je bolest kao i svaka druga sa biološkom osnovom. Da. Mihajlo, ti si imao iskustvo da ti se najbolji drug ubija. Jedan od drugara iz detinjstva. Mislim, to je bio šok. I naravno, niko nije ništa očekivao.
I mislim, u mom okruženju generalno desilo se par slučajeva da nijotkuda se čovjek ubije i jednostavno krene posle toga, kad se to desi, krene priča zašto nije pričao sa nekim. On, a zašto neko nije pričao sa njim? To je moje pitanje. Zato što mislim da je osnova svega toga dobra komunikacija u svakom problemu. Pričali smo malo pre kako klinci u osnovnoj školi s 15 godina imaju problem što nisu isti. Ja prvi nisam bio isti, ja sam imao kosu dovde, vozio sam skate. Svi su pričali ja ovaj narkoman, ovaj ovo i ono. Gde ti kao moraš da imaš tu stranu roditelja ili svojih prijatelja ili nekog ko će ti reći guraj svoj put. Ja te podržavam u tom putu, ja nemam problem sa tim da ti ideš svojim putem, jer ja sam iz malog grada gde odmah su predrasude i vladaju. Čim si malo drugačiji, čim si van šablona. Da, mora da nešto nije u redu. Mora da nešto nije u redu, a u stvari ispostavi se da ljudi koji su najviše u šablonu da nešto nije u redu. I generalno jeste ono što smo pričali, problem i roditelji i porodice da odu kod psihijatra, to što kaže, jer kao to je sramota. Ali ja nekako mislim da u današnje vreme to prestalo da bude sramota. Mislim da su tome dosta doprineli i mediji, jer zaista psiholozi i psihoterapeuti su svakodnevno gosti na svim televizijama. Toliko ima saveta, jer život jeste stvarno težak i komplikovan. Naročito u današnje ovo ubrzano vreme, stvarno se teško prilagoditi tako velikim svakodnevnim promenama, promenama planova, informacijama, neizvesnosti posla, siromaštvu, gubitku posla i tako dalje. Sad, Biljana, roditelji su često, danas roditelji s jedne strane prezaštićuju svoju decu, to si ti primetila kao školski pedagog, a sa druge strane, u momentu kada baš treba da ih zaštite, oni omaše. Pa omaše zato što rade po dva posla, nisu dovoljno prisutni i vrlo često ne umeju da komuniciraju na pravi način sa decom. Komunikacija nije samo da se drži monolog. I da detetu kažeš trebaš to i to, da li izvršaš obaveze, da li si uradio domaći, da li si... Nego upravo ovo što je Mihajlo rekao, razgovor, kako si i čekanje da taj neko tebi odgovori kako si. Pravi dijalog, to je razgovor. U stvari, izvini što ne prekidam, uputstvo za razgovor sa decom, na primjer, evo moje dete sad ulazi u pubertet, ima 12 godina, 12,5, i sad oni neće odmah, sigurno, ja sam iz iskustva vidim da ona uopšte neće odmah kad se desi problematična situacija da razgovara o tome. Nego, znači, roditelj mora imati strpljenja da sačeka moment kad će dete da se otvori da priča šta je bilo problem. Pa i to je tačno. S adolescentima je najteže. Zapravo, onako kad pogledamo životni ciklus porodice, dva ciklusa su najteže za svaku porodicu. To je dobijanje novog člana, odnosno prvog deteta. To je veliki izazov. I negde, evo, to sad nije tema, ali 80% razvoda se desi u toj prvoj godini detetovog života, jer su prevelike promene. Druga velika kriza za porodicu je u vremenu adolescencije. Imate roditelje koji su jako rigidni i koji se postavljaju prema deci kao da imaju dalje 10 godina, a dete ima 15 godina i već je mnogo odgovornije i zrelije. Da. I tu je stalno potrebno, sa njima, sa adolescentima, je stalno potrebno nekako menjati pravila, menjati te granice i prilagođavati im se. To je veliki izazov za porodicu. Znači, ni prevelike granice nisu poželjne? Naravno da nisu prevelike granice i ti trebaš tako, tako i tako. Ako je ono već zrelije, ako dete već ima 15-16 godina, i te kako ono treba da odlučuje o nekim stvarima u porodici? Na taj način razvija se odgovornost kod dece. Mihajlo, kako žive mladi ljudi danas? Kako živimo? Da, oni se tako nekako svi jurcaju za nekim provodom. Ima tu dosta i narkotika koji opet imaju vrlo problematično dejstvo. Da te u jednom momentu jako podignu, da te u drugom momentu jako spuste. A opet, prokomentarisat će njih dve sa stanovišta psihologa, koliko je to opasno kada nekom prestane dejstvo neke psihoaktivne supstance, pa onda on misli da mu je jako loše i da ima probleme. A to je u stvari prouzrokovano hemijskim dejstvom. Mi često pričamo o tome baš zbog toga što je ekspanzija narkotika kod nas i svih tih, celog tog lifestyle-a, da kao svi, da je to sasvim normalno. Dovelo se u taj stadijum da kao, to je sve okej, probaj, uzmi, probaj i jednom, dva put, pet puta, posle petog puta, baš te depresije krenu i da uništavaju čoveka jer ti dotakneš taj vrh na narkoticima gde si posle, kad si normalan,
imaš rupu u sebi. I to je ono što ljudi, odakle počinje, ljudi ima problem. Stvarno, mladi ljudi sad žive brzo, non stop su žurke. Uvijek možeš da nađeš u Beogradu, posebno gde možeš 24 sata dnevno, 7 dana u nedelji da nađeš žurku i narkotike i sve gde je, kako sam već rekao, sve to postalo u neku ruku normalno. I onda se pitamo odakle ovde problem, odakle onda problem. Pritom, roditelji sami ili prijatelji ne pričaju sa svojim, jel te, sa svojom decom ili sa svojim prijateljima gde. Ja mislim da je preko potrebno pričati ne samo, znači nebitno da li su narkotici, da li je devojka u pitanju, povredila te devojka ili šta god, moraš da imaš sa nekim da pričaš, mora neko da ti malo otvori vrata, da popriča sa tobom, jer ako sve držiš u sebi i sam, ili ćeš da pukneš ili ćeš da padneš, mislim, trećeg nema. Da. Mihajlo, ti imaš 25 godina. Znači, mlad si čovek, pripadnik ove neke nove generacije koja je non-stop na društvenim mrežama, koja je non-stop na YouTube-u, a i obraćaš se, da kažem, klincima kroz svoju muziku koju produciraš. Koliko te društvene mreže mogu da budu problem? Ljudi su non-stop na društvenim mrežama, ali ipak su usamljeni. To je jedan apsurd. Znate šta je postalo glavni problem društvenih mreža? To pokazivanje lepog života. Moram da pokažem svima da ja živim dobro, da se ja sad tu provodim ovde, da sam ovde sa ovim, ovde sa onim. A kad ugasiš taj telefon, zaključaš ga, nemaš koga da nazoveš. Ali je bilo najbitnije taj utisak. Postali smo da nam je život ceo na društvenoj mreži, na Instagramu, Facebooku, čemu god, gde kao sve mora da bude glamur. A u stvari je sve iza mračno. Tako da, dosta, to je veliki, veliki problem što ljudi su generalno, posebno mlađe generacije, ja sam mlad dosta, ali generacije koji su 10 godina mlađe od mene, oni su skroz u tome, oni ne ispuštaju, njima je jedini prijatelj telefon taj i to kako će on da se pokaže tu, da li će devojka da bude lepa, da li će drugarica da kažu da je lepa, da li će da se svidi dečacima u odeljenju ili će da je prate ili neće da je prate, i ljudi stvarno od toga prave ogroman... Ja čak stičem utisak da je neki put da je forma zamenila suštinu, da je sada devojkama važnije da su one lepe na Instagramu nego to što su uživo u stvari bez veze i ne liče na onu sliku koju su pokazali. Šta vi kažete na sve ovo što smo do sad? Mislim da je to problem. Društvo je problem toga da vi prezentujemo da je obavezno biti srećan. Znači, obavezno je u svakom trenutku svog života biti srećan i onda to podržavamo na društvenim mrežama. Znate, kao i tuga, i bes, i razočaranje su normalne ljudske emocije i nemoguće je na neke stvari odgovoriti sa srećom. To je prva stvar. A druga stvar je da nekako da smo više okrenuti ka spolja nego ka unutra, da ne posmatramo sebe šta nas čini zadovoljnim zaista, i u stvari je sve to što mi radimo je prečica do sreće, a ta prečica na kraju ispade da smo propustili mnogo biti stvari koje bi trebali da naučimo onim dužim putem. Da, to je ono preko preče, naokolo bliže. Da, bukvalno. Stara narodna izreka. Da. Slavice, pošto upravo radiš u takvom, da kažem, servisu za pomoć osobama u krizi i za prevenciju samoubistva, može li se preduprediti samoubistvo? Odnosno, poenta zbog čega sam htela, u stvari, da na ovu temu danas razgovaramo na Ženskoj TV, to je kako da prepoznamo osobu koja je toliko u krizi da će izvršiti samoubistvo. I kako da postupimo ako to primetimo? Da, u suštini mi verujemo da se samoubistvo može sprečiti, zbog toga i radimo to što radimo, ali je svakako mnogo bitno u kom trenutku osoba pozove, da li su se te misli samo javile ili ona već ima razrađen plan. Jer nekako što više vreme prolazi, to osoba ima mnogo manje energije i želje da uopšte nastavi. Ali može se prepoznati, generalno 8 od 10 ljudi daje neke znake da će pokušati da navodi sebi, i to uglavnom kroz rečenice koje nama deluju svakodnevne, ali koje su prilično mračne, okrenute ka budućnosti i fatalističke, tipa ništa više nema smisla, ne vredi da se trudim, čemu sve ovo, uvek će biti ovako i slično. Svaki put kad vam neko da rečenicu o budućnosti koja je mračna i koju ne dovodi u pitanje, to je mogućnost da se o tome razgovara. A kako ćemo to raditi, to svakako zavisi od našeg senzibiliteta, i mislim da su tu dečaci, muškarci, posebno
posebno rizična grupa, zato što oni nisu naučeni da pričaju o svojim problemima, emocijama i bilo čemu. Uh-huh. I čak se smatra da ako muškarac priča o tome kako mu je loše, da je to slabost. Uh-huh. Tako da... Da li je moguće i danas, u 21. Da. Veku, da. Ono, na pragu treće decenije 21. veka, yes. i dalje se smatra da muškarac ne sme da plače, yes. i da pokaže emocije? Znate, meni oko 80% klijenata su žene, a muškarci kad dođu, dođu jako kratko i samo hoće da reše problem što pre. No. Jednostavno, kulturološki je tako. Ali onda kad krenu i kad vidi da to zapravo može da se rešava i kroz razgovor i da ne može sve ovako da se reši za jedan susret ili dva, onda uđu u taj proces. Ali kulturološki nekako smo naučeni da muškarci ne pričaju toliko problema. Evo može Mihajlo. Muškarci pa generalno slabije dosta od žena. Žene su onako osjetljivije na te teme i više su otvorenije što se tiče. Pa mislim, drugarice međusobno mnogo više pričaju o muško-ženskim odnosima, o nekim svojim problemima u životu, dok muškarci razbibriga priče, pričaju, gde stvarno mislim da ja bar imam taj stav da treba biti otvoren i treba pričati s ljudima i treba pokazati emociju, jer mi smo ljudi pre svega. Ono, prvo si čovjek koji osjeća isto bol kao i žena, isto tugu kao i žena, isto ako ti se plače, zaplači. Znači, samo ne držati u sebi. Šta god to bilo, koja god bila emocija, da bila sreća ili tuga ili šta god, ne treba to držati u sebi, treba ispoljiti i treba stvarno naći nekog. Treba imati dobrog prijatelja, pre svega, pored sebe ili nekog ko ti čuva leđa, ko te drži, da bi mogo da izguraš i sa tim tako u nekom dobrom okruženju možeš da prođeš svaki problem, možeš da padneš i da se podigneš ponovo nekako. Mislim da bez te osnovne priče i toga nema ničega da izvodi. Treba imati u vidu da se oni najviše, mislim, to od 10 do 30 godina ćemo se najviše obratiti prijateljima, nećemo roditeljima, tako da to kao prijatelji mnogo stvari mogu učiniti. Nekako kad razmislite kome ćete prvo pričati s problemom, najčešće je to neko kom je prijatelj. Da. A s druge strane, treba malo da se okrene svesti u pravcu da ipak mora stručnjak da se potraži. Neki put ni prijatelj ne može ti pruži pravi savjet ili se osjeća osoba neprijatno kao, pa eto, ja stalno opterećujem druge ljude, kao već dugo sam u problemu. Krenula si da nabrojaš kako da prepoznamo ako je neko potencijalni samoubica? Da, u suštini će se ljudi će se opraštati, govorit će i stvari kada mene više ne bude, želim da znaš da sam uvijek mislio to i to i slično. Oni nekako sa sobom završavaju tu fazu u svom životu, iako im je bitno da ostave koliko je moguće dobre odnose sa drugima, da i drugi ljudi pamte po nečemu dobrom, mogu da poklanjaju neke bitne stvari i slično. Ono što u tom trenutku treba uraditi je otvoreno razgovarati o tome. Kao, jako često pričaš o tome da ti je prilično teško i sve to. Koliko to dugo već traje? Jer ti vidiš sebe u budućnosti i u krajnjem slučaju pitati da li razmišljaš o samoubistvu. I da, skroz si u pravu, podrška psihologa ili psihijatra nikad nije na odmet. Ona može samo da pomogne da lakše izađemo iz toga. I da, ne mogu prijatelji da preuzmu odgovornost, niti trebaju. Oni trebaju da budu ta prijateljska podrška. Ali način na koji će se razgovarati, svakako, tu vam je centar srce, tu su vam psiholozi, psihijatri. Hvala Bogu, postoje edukovani ljudi na koji se možemo osloniti. Biljana, mnogo često ljudi beže od lekova, a ne radi se samo o lekovima koji će da vas umrtve i da vas uspavaju. Ne pričamo mi sad o leksilijumu, bensedinu i ovim najpoznatijim bromazepam. Dakle, u najvećem broju, da kažem, depresivnih ili nekih drugih psiholoških stanja, da ne kažem čak ni poremećaje, postoje potpuno drugačiji specifični lekovi koji prave te neuronske kontakte u mozgu, jer to je sve organskog porekla. Ne radi se o tome da neko uobrazi kako ima probleme i kako je nesrećan. Pa ljudi se strašno plaše da koriste antidepresive. Oni su vrlo korisni baš u tim stanjima dok teče psihoterapija. Naime, da bi se radila uopšte psihoterapija, odnosno menjanje perspektive čoveka, psihijatar mora da da odobrenje. Jer kad se radi psihoterapija, mi ipak prčkamo malo po našim osjećanjima, gledamo sebe iz nekog drugog ugla. Čovjek treba da ima kapacitet za to. Da. Zato zaista u prvi mah treba verovati psihijatru, treba se stabilizovati. To nije za čitav život. Ne znači da će neko čitav život piti te lekove. Da. Ja sam još jednu stvar važnu htjela da kažem. Kad se već desi samoubistvo u porodici, to je pretežak kamen za tu porodicu.
vrlo su često sredine okrenuta šta ste vi uradili, kako porodica nije primetila, kako vi niste primetili. Da. Onda meni dolaze porodice zaista sa tim velikim osjećajem krivice, gde vi vidite da su oni sve uradili, zaista su sve uradili, ali, na primjer, osoba nije htjela da se leči. Mm-hmm. I vi ne možete na silu nekoga ko da. Neće da se leči, a to govorim već o tim težim stanjima kad su već u psihozi, neće da se leči i na kraju osoba to počini. I onda je tu psihoterapija jako korisna, se pomogne toj porodici da izađe na kraj sa tom traumom. Tako je, sa tim osjećajem krivice. Slavica, u centar srce se javljaju ljudi. E sad, postoje različite faze, rekla si, kad neko se priprema za samoubistvo. Evo, ja sam te sticam okolnosti pozvala zato što je jedna moja poznanica imala pokušaj samoubistva. Kako se onda postupa ako je neko već pokušao da se ubije? Kako ga onda odvratiti? Pa u suštini pokušaj samoubistva je jako velik rizik za dalje ponašanje osobe, tako da ga treba jako ozbiljno shvatiti. Ono što je bitno je da, sad je pitanje u kakvom pokušaju reč, ali kada se osoba hospitalizuje, da počne odmah da pije terapiju i da krene na psihoterapiju da bi se stvorio neki zaštiti faktor. Jer ponekad ljudi, kada prežive, bude im žao što su preživeli. Mislim, da. Kao, ne bude im krivo, ne suoči se sa tim jao što sam mogu da uradim, nego im bude žao. Znači, to... Žao mi je što im je osujećen njihov pokušaj, oni su hteli da okončaju. Tako da pokušaj samoubistva treba uzeti kao alarm za sve one ljude koji to do sada nisu shvatili dovoljno ozbiljno. Desi se da vi kao prijatelj shvatite to ozbiljno, ali da njena porodica ne shvati ili neko sa strane. Mm-hmm. E, to treba bude alarm za njih kao da ovo nije to nešto što neko obrazio ili neka prazna priča. Neko stvarno želi da umre. Hajde da se sad skupimo svi zajedno, da odemo zajedno kod stručnjaka i da pomognemo. Znači, mislim da u tom slučaju pokušaj samoubistva treba tretirati kao poslednji alarm uzbune, ne samo za tu osobu, nego za sve koje je okružuju. Da. Kao pokazatelj da je to nešto na čemu sada treba raditi. Ja se izvinjavam što sad ja ovako, nego prilično sam besna na ljude koji bilo koji razgovor o samoubistvu otpisuju sa tim da ne treba o tome i sve ostalo. I onda taj pokušaj suicida u stvari govori da... Da, ali ima također jedna zanimljiva tehnika, da tako kažem, koju si ti meni preporučila, a to je otkriti da li ta osoba već ima razređen plan. Naprimjer, ako je bilo pokušaj da se ubije lekovima, da li ima već prikupljeno itd. Reci nam malo plastičnije o tome. Pa, u suštini to je ono što mi radimo u centru srce kad razgovaramo sa nekim, pokušamo da vidimo do kog je stupnja osoba stigla, odnosno da li je taj plan samo na nivou ideje ili je ona počela već da čini neke postupke i sve ostalo, da bi mogli da vidimo o čemu tačno da razgovaramo. Ukoliko, znate, ukoliko vam neko kaže da će se ubiti u roku od nedelju dana, onda je najviše što vi možete da uradite je pokušati da taj rok od nedelju dana produžite na mjesec dana i date osobi vremena da još malo udahne života i da razmisli o nekim drugim rješenjima. Da. A ako oni... I šta mu onda kažeš? Hajde, molim te, obećaj mi da se nećeš ubiti u narednih mjesec dana. Da, mi to u centru srcu ne možemo uraditi zato što mi ne znamo koje sa druge strane nemamo taj odnos. Ali je to nešto što... Ali je to uputstvo za prijatelje i porodicu? Pa da, to može biti jedan od načina za prijatelje i porodicu da se napravi neki plan. Kao, hajde, molim te, nemoj raditi to u nekom vremenu, hajde da napravimo plan za mjesec dana, pa ako to ne bude radilo, onda ćemo da vidimo šta će biti. U stvari, Biljana, pretpostavljam da kod ljudi koji misle da im je život besmislen i da ga treba okončati, je još veći problem ako ga ti uvodiš sad u neka zabavna okruženja, gde on nekako još više uviđa koliko je on u lošem stanju u odnosu na druge koji se zabavljaju i srećni su. Jeste, vrlo često je to, da. I kako onda uopšte ta osoba da počne da izlazi, ne samo ukoliko je u pitanju potencijalni samoubica, nego generalno ako je neko u velikoj krizi ili u depresiji, kako onda postepeno podiže? Šta treba da radi? Mislim, kaj je uputstvo psihoterapeuta? Pa, pre svega treba da ide kod psihijatra i treba da uzima, kao što je rekla Slavica, ove lekove. A jako je korisna tu porodična terapija, zato što je veliki problem upravo ovo što Slavica kaže, da te osobe ne razgovaraju toliko ili ti njihovi prijatelji, odnosno otac i majka i braće i sestre, ne razgovaraju toliko o tome.
I onda je protektivni veliki faktor ako oni počnu da pričaju i osjećanjima. Znate, u nekim porodicama je takođe tabu da se priča o tuzi, da se priča o besu, o ljutnji. Sve je vrlo, mi smo happy family, da. A u stvari nisu happy family. Da. Tako da je protektivni faktor tu upravo ti odnosi oko nas. Ako mi imamo dobro izgrađene odnose prijateljske, zaista dubinski smo povezani s ljudima i sa našim majkama i očevima, našim partnerima u porodici, to je jako važno. Da. A vrlo često to izostane. Da, Mihajlo, slušao si nas sada pažljivo. Šta imaš da kažeš o svemu ovome? Da li se, opet, recimo, na primjer, taj tvoj drug koji je izvršio samoubistvo, ako si upućen, da li se on nekome nešto požalio? Nikada. Šta su njegovi roditelji rekli? Pa svi su bili u šoku. To je mislim, neverovatno da neko ko danas sedi s tobom ovako i kao sutra saznaš da se ubio i... A jesu se osjećali krivi njegovi roditelji? Kako pa su oni? Mislim da sa njima nešto i nisam posle tog trenutka i razgovarao. Mislim da nisu i da u neku ruku ne bi trebali da se osjećaju krivi. Stvarno nije postojalo ni procenat da ti primetiš bilo šta, jer je to sasvim normalan dečko sa normalnim ponašanjem, sa dobrim uspehom, gde god bio, šta god radio. Da. Tako da... mislim da, naravno, treba imati i ljude oko sebe i ići, ako treba, da ideš da pričaš sa nekim i ovo što si baš pitala, kako da neko izađe. Ne mora da izađe ako je u depresiji, ne mora da izađe u klub, ne mora da izađe u kafić. Može u prirodu. Baš to sam sad hteo da kažem. Jel ga pecanje čini srećnim, smiruje ili šta god to bilo, pojente da nekako duboko kopaš u sebe sam prvenstveno i da radiš ono što te čini srećnim. Mislim, ja sam milion puta u životu imao stvarno padova i tih depresivnih trenutaka gde kao imaš problem s poslom, imaš problem sa novcem, imaš problem s ovim, s onim što te tera kao na neke misli depresivne, ne samoubilačke, ali depresivne, gde kao sam kroz muziku nalazio to da se iskažem, da ja pevam o tome, repujem o tome, sviram to što osjećam. I kao lečiš sam sebe tako. Tako da mislim da ljudi stvarno treba da se dobro upoznaju prvenstveno sebe, da znaju ono što žele, šta ih čini srećnim, šta ih oraspoloži i da uvek može, iz koliko god to bilo mračno stanje, da uvek može da se izvuče... Da samo treba gurati napred. Slavice, spomenula si da u stvari je najveći broj ljudi koji se u vaš centar javljaju za pomoć su zapravo klinci, deca koji imaju po 15 godina. Pola-pola, ali preko Mela i Četa, gde su obozbili pozivi najčešće, su uglavnom osobe mlađe od 30 godina. Dobro, šta oni, da kažemo, šta su najčešći razlozi? Pa mi nekako, uvek je tu više razloga, nikad nije jedan, ali najčešće mi konstatujemo usamljenost. Da na kraju, kada se sve to razgrne, ostane to da su oni sami u svemu tome i da bi im bilo lakše kada bi bilo sa nekim. Bilo da je to problem koji prolaze u školi i fakultetu, bilo da je to problem u porodici, bilo da je to problem sa partnerom. I najčešće su izmešani problemi gde se oni osjećaju samo i kako ste duže u tome, to je sve veće i veće od vas, a vi ste sve u nekom manjem ćošku iz kog više ne vidite kako da izađete. Da, šta kaže psihoterapija na sve to? Da ti kažem, usamljenost je danas opšti problem i uspešnih i neuspešnih i ljudi koji imaju svoje porodice pa se opet osjećaju usamljeno. Pa to je to, zato što zapravo prava povezanost i prava komunikacija izostaje. Mi možemo biti usamljeni u sobi prepuni ljudi. Eto, to je taj problem. Ali ja sam samo htjela da se nadovežem. Mihajlo je u velikom pravu da svaki čovjek ima neku kreativnost u sebi. I nekako znak zdravlja je da se bavimo nečim što nas ispunjava. Mi ne moramo biti talentovani za to. Ako volimo da pišemo pesme, pišemo pesme. Ako volimo da pravimo muziku, danas je to toliko lako na neki način napraviti nešto pristupačnije i na taj način. I negde znak čovjekovog suštinskog zdravlja je to da ti uradiš nešto drugačije u odnosu na prethodni dan. Da, drugo, zbog toga ranije se toliko forsiralo da svako treba da ima hobi. Mislim se danas možda zaboravilo na tu reč hobi. Hobi je zapravo ono neka vrsta kreativnosti, razbi, brige, ostvarenja. Slavice? Pa da, mislim da u stvari malo stvari radimo za sebe.
to za unutrašnjeg sebe, kao je sada mi prijalo ovo, a mnogo više stvari radimo da bi ispunili očekivanja drugih. To je opet ono s društvenim mrežama, da se vratimo na Instagram i to baš. Da. To se vuče jedno drugog, gde kao zaboraviš sebe zbog drugih. I to je, mislim, i ovde je problem, i kod kuće problem, i na društvenoj mreži problem. Ali na društvenoj mreži u stvari ne možeš da pričaš o problemu, zato što je diktat sreće tu pravilo, je li tako? Apsolutno, apsolutno. Mislim, sad se, meni se često dešava kao pustimo live na Instagramu i onda ti ljudi dole pišu: e, znaš kako da rešim ovaj problem i rešim onaj problem. Čak mi je to postalo, to mi je bilo fascinantno da kao postoje ljudi koji se... E, kako... Ne znam kako ovo da uradim, kako ono da uradim. Problemi u ljubavi obično pitaju mladi. Gde kao, i to je kroz, mogu društvene mreže da se iskoriste jako dobro ako se zna kako. Znači, mislim, ovo je već sve postalo na to. Mi se ugledamo na Zapad, na Ameriku, na velike zvezde, gde svi kod nas hoće da budu zvezda u svom selu, da budu... A opet imamo primere velikih zvezda koje su izgledale jako srećne i bogate i bile su to, a izvršile se samoubistvo. Od Amy Winehouse do Robina Williams. Jeste, tako je. Pitali ste me za psihoterapiju. Na psihoterapiji se zapravo uči kako komunicirati. Meni često moji klijenti koji su imali pokušaj suicida razgovaraju tako sa mnom, on u jednom momentu kaže: da li je ovo preteško za vas? Da li sam vas opteretio? Ne, nisi. I onda tu uči da je zapravo pričati o osjećanjima nešto okej i neće se drugi raspasti zbog toga. Oni vrlo često imaju jako nisko mišljenje o sebi, jako nisko uverenost da imaju neku snagu i zbog toga ne stupaju u komunikaciju s drugima. A imate upravo te zvezde, oni imaju očekivanje te industrije da budu high fly, a pritom kad ih njihova persona pobedi, kada ta fama o njima koji su toliko veliki dominira, a on se u sebi osjeća beznačajan, nevredan ljubavi, što je prirodno osjećanje mnogih ljudi, makar u nekim fazama. Mislim, to je, jel tako, u psihoterapiji i u psihologiji generalno, glavni razlog zašto se ljudi loše osjećaju je zato što misle da nisu vredni ljubavi. Pa da, taj stav da nisam vredan tuđe pažnje uopšte je onako nešto što sve povezuje. Zato što to nije nešto što možete lako da promenite. Kako ću ja da budem vredniji? Mislim, da. A opet, s druge strane, to je osjećanje koje dele ne samo ljudi koji su spremni da se ubiju, da se samo ubiju. To je jedno osjećanje. Tako da, pretpostavljam da se vama ovako generalno jave i ljudi koji prosto prolaze kroz neke krize, a nisu potencijalne samoubice. Da, javljaju nam se i ljudi koji prolaze kroz krizu, ali nikad ne bi pomislili na samoubistvo, jer su možda razmišljali ranije, sada ne i slično, ali se nose sa nekim problemom koji im se čini veći od njih. U stvari, nose se sa problemom koji nisu sigurni kako treba da reše i na koji način, a to kao da svima, često nam i napišu mailu da vas neko okolo pita, verovatno bi rekao da sam srećan, raspoložen i sve ostalo, ali ja se tako da je osjećam već deo dana. Hajde da još malo se vratimo deci, pošto je to teško, kod njih je teško stvarno detektovati krizu. Rekla si da oni to pokrivaju ili agresivnošću, ili čak neka deca koja deluju jako veselo, pa onda, ne daj Bože, počine samoubistvo. To je mnogo strašno kada dete od svojih 10, 15, 20 godina počine samoubistvo. Pa roditelji, što više sa tim malim ispod 10 godina, što više da provode vremena i to negde u prirodi, u nekim zajedničkim aktivnostima. Nije provođenje zajedničkog vremena ako zajedno svi sede, gledaju TV ili je svako na svom tabletu. To je najbolji način. Jer znate, kad mi se jave ljudi sa decom od 15 godina i kaže: ja sad ne mogu nikako da mu priđem, ja ne znam kako, ja zapravo znam da u pozadini stoji da tu godinama nije bio dobar odnos i onda je to jako teško povratiti. Da, a šta je onda preporuka? Kako se uopšte približiti jednom pubertetli ili adolescentu, tinejdžeru? Pa dobro je da u porodici postoje takve vrednosti da ništa nije tabu, da nije tabu razgovarati o ljubavi, da nije tabu razgovarati o seksualnim temama. Vi sad imate porodice gde je seks se ne pominje, to je, ne daj Bože, da se priča o tome. A najbolje je to o tome čuti od svojih roditelja. Mislim, to je najzdravije za dete da čuje nego iz drugih izvora. Ta komunikacija i ta otvorenost i spremnost da se priča o svemu je najvažnija.
Drugo, neki roditelji, nažalost, neredovno posećuju i školu, neredovno dolaze na te sastanke, pa onda i propuste da čuju da dete zapravo već dugo ima probleme. Tako da ta bliža saradnja sa školom i razgovori sa nastavnicima, vrlo često nastavnici i učitelji to uoče. Uoče promenu ponašanja se neko povukao ili da je neko jako postao. I onda zovemo roditelja, ali nažalost neki roditelji neće da dođu. Minimalizuju problem. Da, ili kad dođu poriču taj problem. Jest. To je vrlo česta pojava da okolina poriče, je li tako, Slavica? Da. Pa da, u suštini mi nekako ne želimo, mislim kao normalno ne želimo da vidimo, a drugo ne postoji magičan lek. U stvari je to jako dug proces, proces u kojem vi imate mnogo uspona i padova, u kojem se mnogo puta osjećate veoma, veoma neprijatno i ljudi jednostavno to ne žele i lakše im je da kažu u stvari će se to samo rešiti nekako. Bio sam i ja u tim godinama, normalno da je to tako, sada preterujete i sve ostalo. Da. Ali ono što je najbitnije reći je da vam niko ne može ponuditi rešenje i da je to nešto što će trajati. Mislim, jednostavno da takve stvari traju, ali da je ono što dobijate na kraju, a to je srećno i zadovoljno dete koje ne želi da se ubije, ogromna stvar. Pa, i vredi svakog dinara i svakog minuta vremena. Da. Eto, ja bih voljela da se zaista samoubistva nikada ne dese i da svako nađe i izlazi iz svoje situacije, da li je to kroz razgovor, prijateljstvo, porodicu, ljubav ili kroz lečenje, kroz određene medikamente koji jako mnogo pomažu. Ali evo da na kraju kažemo neko uputstvo kako da se ljudi oslobode krivice ako se u njihovoj porodici ili je u prijateljskom okruženju desilo tako nešto. Pa, dosta se pokazalo dobrim razgovor, na primjer, više porodica koje su imale to prosto to iskustvo. Nešto kao grupna terapija. Kao grupna terapija, to je jako korisno. I uopšte porodična terapija gde tu zajedno sagledavamo šta je sve porodica uradila i koliko zapravo voli tu osobu. Ono što je jako teško, te porodice se fiksiraju samo na taj čin samoubistva i zaborave sve ono lepo što su imali sa svojim detetom i sve ono lepo kroz što su prošli. I zapravo psihoterapija radi na tome da njihovi odnosi između sebe postaju bolji, da se prihvati taj gubitak, ali da u sećanju ostane sve ono najlepše što je porodica imala sa svojim detetom. Da. Šta kažeš, šta bi ti poručio mladima? Dobro, dosta je poruka već i rečeno i ti te poruke šalješ i kroz svoju muziku, ali evo kako da se snađu u toj želji za dobrim provodom i za tim dokazivanjem. Evo u svojoj pesmi spominješ i to preterano često promenu partnera, to nedovoljno povezivanje u ljubavi. Ja imam utisak da danas totalna veza je u krizi. Možda ljudi kada bi češće ostvarivali ljubavne odnose, a ne samo svakodnevnu promenu seksualnih partnerki, da bi možda ipak imali neko veće ostvarenje. Tako je, pa nekako je problem sam taj u tome teženje ka nečem savršenom. Treba prvenstveno da shvatiš da veza nije savršenstvo, veza nije samo ljubav, cvetanje i to, nego međusobno pomaganje i zajedno ono pravljenje nečeg većeg od vas samih. Tako da mislim da ljudi treba da se prepuste trenutku nekako, da ne treba da budu, da kažemo, uštogljeni u tom smislu, znaš, kao plašim se, neću to da uradim, nego da treba da se opustiš, da pustiš da te i ljubav, osetiš ljubav, da te vozi ta ljubav, da. Mislim, ne samo to, već mladi treba da nekako i to, ta osuđivanja u društvu kod klinaca, treba da budeš to što si ti i ne treba da te bude sramota toga što si. Kakav god da si i kogod da si, treba da stojiš iza sebe. Da se gradi samopouzdanje. Tako je. Ljudima je problem najveći samopouzdanje u suštini. Zbog toga se i dešava milion problema. Pa i mladima i odraslima. Svima je samopouzdanje. Naravno, ali što pre shvatiš da je to samo jedna prepreka. Jedna faza u suštini koja će da prođe. Tako je, bit ćeš jači jer jači čovek, mislim, jače se, lakše se boriš sa problemima, lakše se nosiš i suočavaš sa istim. Evo još Slavici da dam reč, pošto smo došli do kraja emisije. Slavice, pošto se Centar za podršku i prevenciju samoubistva u kome ti radiš iz ove srce, evo tebi da dam završnu reč kako nekako da podignemo sebe i svoje samopouzdanje. Pa,
Mislim da prvo treba da volimo sebe, da volimo ono što mi predstavljamo, da volimo neke delove sebe i onda kad volimo sebe, onda ćemo znati da se založimo za sebe. Hvala puno što ste bili danas gosti emisije Ko o čemu i Ženske TV. Hvala i vama što nas gledate i evo, dosta pozitivnih poruka smo poslali u nadi da ćemo stvarno sprečiti neprijatan ishod. Doviđenja, prijatno.